Poštovani gledalci, dobroveče, pratite još jedno izdanje Pirotske hronike. U toku je međunarodna konferencija ekonomskih zona u New Delhiju. Na konferenciji učestvuje i direktor Slobodne zone Pirot Dragan Kostić, a u osnovnoj školi Vukarđić počeli su već sa obeležavanjem dana škole. Mlada reprezentacija Srbije boraviće u Pirotu na pripremama 17. novembra. Ostanite sa nama, na početku hronike gledamo Vesti dana. Gradonačelnik Pirota učestvuje na Švajcarsko-srpskom forumu o proizvodima sa geografskim poreklom. Otvoren centar za podršku pri učenju i ranom razvoju romske dece u Pirotu. Kakva su iskustva pirotskih škola sa primenom elektronskog dnevnika? Nekada smo imali jedni druge. Imali smo tradiciju i poverenje. Pouzdanost je bila važna. Tražili smo sigurnost i sticali snagu. Vremena se menjaju, ali prave vrednosti ostaju. I tradicija se nastavlja. 45 godina prijateljstva. Dunav osiguranje. U četvrtak 7. novembra sa početkom u 11 sati u Skupštini grada Beograda NALED pokreće dijalog o značaju geografske oznake porekla proizvoda kao jedinstvenog alata za brendiranje lokalnih zajednica i posticanje ekonomskog rasta. Na skupu će govoriti i gradonačelnik Pirota i član upravnog odbora NALED-a Vladan Vasić. Ovo je dobra prilika da se čuju naše iskustva, ali i iskustva Švajcarske koja je geografsku oznaku porekla učinila sastavnim delom svoje turističke ponude. Nacionalna alijansa za lokalni ekonomski razvoj pokreće dijalog o značaju geografske oznake porekla proizvoda kao jedinstvenog alata za brendiranje lokalnih zajednica i podsticanje ekonomskog rasta. Jedan od govornika na skupu u ovoj temi biće i gradonačelnik Pirota i član upravnog odbora NALED-a. Geografska oznaka porekla u Evropi i u svetu ima veoma značajno mesto zbog toga što ti lokalni proizvodi dobiju potvrdu kvaliteta. I to se dosta marketinški koristi u Evropi, jer ljudi sve više vole da kupuju takve proizvode. Tako da je taj skup zamišljen jednostavno da javnosti Srbije ukaže na mogućnost da brendiraju svoje lokalne proizvode, proizvođači, i da na taj način povećaju konkurentnost, povećaju tražnju i povećaju cenu. Vasić ističe da se to upravo dogodilo sa našim kačkavaljem i da možemo upoređivati efekte pre i posle brendiranja kačkavalja. Mi pamtimo period kada je mlekarska škola proizvodila kačkavalj, a imala problema sa plasmanom, kada su im magacini bili puni. I sada vidimo šta se dešava kada jednostavno nemaju više ništa na lageru. Doduše, jeste to i povećanja tražnja usled velikog povećanja broja turista iz Bugarske, ali je mlekarska škola kao korisnik oznake geografskog porekla takođe učinila da taj kačkavalj bude prepoznat širom Srbije, čak i van Srbije, i da bude traženiji i da koriguje cenu ka većoj ceni. Zavod za zaštitu intelektualne svojine je institucija koja je zadužena za ovaj kompleksan posao. Ona propisuje proceduru koju treba ispoštovati u izradi opsežnog elaborata. Pirotu predstoji i brendiranje peglane kobasice. I mi smo počeli izradu elaborata za peglanu kobasicu, želimo i nju da zaštitimo. Na taj način u stvari onemogućavamo nekog ko ne živi u Pirotu da koristi naš brend i da prodaje neki svoj proizvod pod imenom Pirotska peglana kobasica, ili kao što smo ranije imali da u radnjama, u supermarketima imate proizvođača pirotskog sira ili pirotskog kačkavalja da uopšte nije iz Pirota i da ne koristi mleko iz Pirota. A to jeste isto naša strateška prednost, da ljudi koji žive u Pirotu čuvaju stoku na obroncima Stare planine, da je taj kvalitet mleka značajno bolji nego drugi kvalitet mleka iz drugih gradova, i upravo je u tome i jeste prednost oznake geografskog porekla. Skup u Beogradu posvećen ovoj temi treba da predstavi primere najbolje prakse iz Švajcarske, koja je geografsku oznaku porekla proizvoda učinila sastavnim delom kulturne i turističke ponude, kao i mogućnost partnerstva sa privatnim sektorom u promociji autentične hrane i rukotvorina sa našeg podneblja. Na skupu će govoriti ministar poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Branislav Nedimović, ambasador Švajcarske u Srbiji Filip G. i gradonačelnik Pirota i član upravnog odbora NALED-a Vladan Vasić. Podsećamo, Pirot ima dva autentična proizvoda sa geografskom oznakom porekla, kačkavalj i čilim, a predstoji brendiranje peglane kobasice.
Svetska organizacija za slobodne zone uz podršku Ministarstva trgovine i industrije vlade Indije organizovala je od 5. do 6. novembra u New Delhiju međunarodnu konferenciju o specijalnim ekonomskim zonama i zonama slobodne trgovine. Ciljevi ove konferencije su da pomognu bratstvu specijalnih ekonomskih zona u Indiji, da steknu globalnu perspektivu i najbolje prakse za unapređenje atraktivnosti. Na konferenciji izvršni direktor Pirotske slobodne zone Dragan Kostić predstavio modele evropskih slobodnih zona fokusirajući se na uspešne primere. Poštovani gledalci, dobroveče i u moje ime. U narednim minutima se vraćamo na priču o požaru na Staroj planini. Trebaće vreme da se negde sve ovo, tačnije sve ono što su naročito oni koji su bili u prvoj liniji, da se tačnije srede utiske. Juče smo i tačnije na samom početku radne nedelje dali onu posljednju informaciju iz Gradskog štaba za vanredne situacije. Ostalo je još nekolicina vatrogasaca na terenu. Oni će pratiti situaciju u narednih dana. Potrebno je oprezno motriti sve ono što se dešava na Staroj planini s obzirom na petodnevnu ili šestodnevnu borbu protiv vatrene stihije. 2007. imali smo veliki požar na Staroj planini i ove jeseni 2019. I veliko zadovoljstvo da u studiju pozdravim ljude koji su bili 24 časa na terenu, a to su meštani Toplog Dola i Dojkinaca. Veliko zadovoljstvo što pozdravljam Miljana Stojanovića. Mogu da kažem meštanin Toplog Dola? Tako, možete, da. Tako. I Aleksandra Dragića, meštanina Dojkinaca. Tako. Hvala vam. Jeste se i vi negde malo primirili posle svega onoga što se desilo, Miljane? Pa jesmo sad, mogu da kažem da je... Se mirno spava. Pa od juče ja mislim da mirno spavamo, naročito posle kiše koja je sinoć pala u Topli Dol, je pala jaka kiša i mislim da je požar definitivno ugašen. A vi, Aleksandre? Hvala Bogu, odmogili smo. Kiša je pala i kod nas. Za sad je gotovo, moramo da kažemo slobodno. Može da se kaže da se negde još uvek osjeća onaj gorak ukus u ustima posle svega onoga što se desilo. Čini se da oni koji žive na obroncima Stare planine mnogo to emotivnije proživljavaju nego ljudi koji nisu, da kažemo, direktno, da kažem, može se reći, suočeni sa problemom, ne vide vatru ovako ispred sebe. Pa, apsolutno tako. Nije jednostavno kad gledate vatru kako se približava vašem selu, vašoj kući, vašoj štali sa govedima, letinom koja je spremljena za zimu, a drugačije je to gledati preko televizije i videti kako vatra gori, vatrogasci to gase. Jednostavno, to su dva različita ugla. Ovaj iz fotelje i ovaj uživo, ne možemo to da poredimo. Da se slažete, Aleksandre, sa tim? Apsolutno. Situacija na terenu uopšte, ne znam, da li ima reči kojima može to da se opiše i da li ima kamera koja može da zabeleži utiske sa terena i sa televizije što je gledano, tako da nemam reči. Jel vam se čini da smo svi mi negde koji nismo bili, da kažemo, direktno suočeni sa tim na licu mesta, mislim na građane, imaju potpuno drugačiju vizuru posmatranja stvari? S obzirom da i informacije drugačije se, da kažemo, negdje i plasiraju. Mediji rade jedan posao, društvene mreže rade drugi posao. Nekada, u stvari, i ta gomila informacija može da napravi kompletnu zbrku. Apsolutno. Ja sam bio 24 časa faktički gore na terenu na samoj liniji požara u Toplom Dolu i kad uveče siđem na par sati da bi tankirao gorivo, šta sve pročitam na društvenim mrežama i šta sve čujem da su mediji objavili, ja se, da vam kažem, za glavu uhvatim, apsolutno. Jedno sa drugim nije imalo nikakve veze. Opet da vam kažem, na terenu je bilo jedno, na televizija medijske kuće je bilo drugo, a ove Facebook mreže i internet mreže je sasvim neka treća priča. Prva dva dana, kad je bio požar, taman da kažem da je bio i, ja mislim, najopasnije. Požar je krenuo gore sa Belega,
Tad su goreli četinari, to je drveće koje je 20-30 metara visine. Čini mi se da sam tad bio samo ja, gore koji sam prezentovao to preko društvenih mreža. Izbacivao sam neke fotografije, neke snimke i to je bilo tako kako je stvarno bilo na terenu već. Trećeg i četvrtog dana počele su, konkretno pričam za Toplino, da se pojavljuju tu razne televizijske ekipe, razni novinari. Svi su oni na neki način pokušali da dođu do linije vatre i svako je to prezentovao na svoj način i slobodno mogu da kažem da je tu počeo da se javlja i taj neki mali haos. Da se nadovežem i da su tu čak i neki državni funkcioneri davali neke izjave koje apsolutno nisu odgovarale stanjem na terenu. Ja sam to par puta demantovao, nekima se to svidjelo, nekima to ne, ali na kraju četvrtog dana požara se ispostavilo da sve što sam ja i moji meštani Toplog Dola pričali, da je sve ispalo tako. Koliko je zaista bilo, da kažemo negde, i da približimo gledaocima koji možda nisu bili na Staroj planini i uopšte nemaju taj presek tog prostora, koliko je to veliko. Mislim, Topli Do je na jednoj strani, Dojkinci su na drugoj strani. U stvari, to je zaista ogroman prostor. Te će nadležne službe da procenjuju kolika je šteta. Šteta nije mala, mora se priznati. Ajde ja da kažem samo za Topli Do. Znači, vatrena stihija je gorela u jednom cugu nekih, kako smo mi cenili, od 12 do 15 kilometara. Mi sa ekipom vatrogasaca, žandarmeraca, meštani odemo, nađemo gde je požar i jednostavno ne znamo šta prvo da gasimo. Gledate sa vaše desne strane, vatra se pruža u nedogled, gledate sa vaše leve strane, vatra se također pruža u nedogled. To što mi gasimo i tog dana ugasimo dalje kilometar, dva ili tri, kad odemo uveče na spavanje, vratimo se ujutru, to je vatra zahvatila s neke druge strane. I to je tako bilo svaki dan. Znači, to vam je realna slika na terenu kako smo se mi borili sa vatrom. I na kraju svi znate šta se desilo. Došla je kiša i ugasila vatru. Ne smem da zamislim šta bi se desilo da nije došla taj dan ta kiša. I baš tog dana, jel? Tog četvrtog dana kad se vatra približila pojatama i krenula ka Toplom Dolu, 90% ljudstva je i otišlo da brani par pojata na kojima je bilo 90% ljudstva iz Toplog Dola, vatrogasci, meštani, da li je bio neko još od dobrovoljaca, više ne znam ni ja, su krenuli da brane pojate na kojima je bilo, ja mislim, u tom kraju oko 200 goveda, letina koja je bila spremljena za zimu za tih 200 goveda, a onda bi na redu došao i Topli Do. Opet da kažem, došla je kiša, pomogla nam, ugasili smo, to se završilo na najbolji mogući način, sve ostalo, nemam što da kažem. Kako je bilo Dojkinci? Mi smo imali malo drugačiju situaciju. Najbliže pojate su od mesta požara bile na 5-6 km. Nema stoke, ali ponovo bi bilo loše da je nešto od tih pojata izgorelo. Od sela je bilo jedno 12-13 km požar, situacija je bila kao što je rekao Miljan. Gasimo na jednom mestu, u jednom trenutku se okreneš na drugu stranu, tamo se zapalilo, onda trčiš tamo, pa onda ostanemo po jedan čovjek na požarnoj liniji na svakih 500-600 metara. I tako onda staviš uveče lokalizovanu vatru, da kažem, kad se vratimo ujutru, sutra dan. Može li tada da se spava? Pa. I kako se... Boga mi teško. Kako se leže kada je situacija takva kakva je, kad znate da je negdje svaki minut važan? Pa, leže se, odmorite malo noge. Malo se psihički sredite, popijete vode, kafu i onda ujutru... Koliko je ljudi u Dojkincima, da kažemo, od meštana, dobrovoljaca? Pa nije bilo mnogo. Zvali su dosta da krenu, ali je većina njih koja radi. A u Dojkinci je pretežno stanovništvo iznad 70 godina, tako da bili su zainteresovani da krenu, ali ponovo sve smo to držali negde da više smo mogli, da kažem, mi mlađi koji smo bili. Bilo je dobrovoljaca iz Pirota, nekoliko njih, drugara, vatrogasci, dobra ekipa žandarmerije i odradili smo veliki posao, mogu da vam kažem. Moram da vas sada pitam, pošto, eto, da kažemo, situacija se stišala, smirila, o ovom će tek da se priča, koliko je postojala da negde ta, ajde da kažemo,
uslovno dobra komunikacija, vi ćete dati ocenu. Tu imamo i gradski štab, onda imamo državu koja ima svoje službe, to je sektor za vanredne situacije. Imamo dobrovoljce, meštane, sve strukture. Koliko je važno negde da se slušate međusobno, da se poštuju nekakva uputstva, ozbiljna je situacija bila. Pa da nije bilo tu međusobne komunikacije i pomoći, ja mislim da od svega ovoga ne bi bilo ništa. Vatrogasci su ti ljudi koji su profesionalci za gašenje požara. S druge strane, meštani su ti koji su tim istim ljudima obezbeđivali prevoz. Naša dva kamiona koja služe za prevoz drva su dva jedina sredstva koja su mogla da izađu na liniju požara i da voze vatrogasce. Da napomenem da nije toga, do linije požara bi trebalo da se pešači nekad i po 7, 8, 10 km, to vam prođe pola dana sa opremom koju imaju, nepristupačan teren. Najveća pomoć meštana Toplog Dola je bila u tome. Da napomenem da smo imali izuzetnu saradnju sa komandirom vatrogasne jedinice Dejanom Živkovićem. Čovek je došao, raspoređivali smo zajedno gde će da ide, gde će da se gasi. U svaku grupu svojih vatrogasca je stavljao 2, 3 ili 4 meštana. Meštani su ti koji su ljude vodili. Ipak je to njihov predeo, oni gore žive, znaju svaki kamičak. I na tom polju je saradnja bila izuzetna tu, apsolutno, nemam šta da kažem. To je posljedno i sa druge strane. Saradnja je bila izuzetna i sa komandirima i sa vatrogascima. Ja kao meštanin organizovao sam vodju, išao je za mnom, znači da svaki puteljak gde smo mogli da priđemo što bliže požaru i da što manje teret na leđima nosimo pešaka. Gledali smo da što bliže približimo vozilo. A samo da podsjetimo, gledaoci, teret je ogroman, tako na prtnjače 25 litara vode nosi. Plus metlarica, plus hrana, voda za piće. I plus uzbrdo. I plus uzbrdo, to je kad se sve sakupi 50 kg sigurno. A to nije mali put, 5-6 km. Ko nosite na leđima 5-6 km, to je ogroman napor. Jeste bili u komunikaciji tokom svih ovih dana i koliko se uopšte razmišlja, da kažemo, svako negde brani svoj, ajde da kažemo, atar? Pa nismo, ja sam uveče kad bi došao u selu, uhvatio signal mobilne telefonije, pozvao ili Ivicu, predsjednika mesne zajednice Dojkinci, ili pitao vatrogasce šta se dešava u Dojkincima. Ja sam naime prvi dan bio gore na Belegama, a naredna tri dana sam bio u Toplodolskom ataru gde smo branili Čungulj i Vurnje, Čungulj i Kurtul. Na te dve destinacije vodio sam vatrogasce, žandarmerce, tu smo gasili, to je naime mesto gde ne hvata mobilna telefonija, čak sam video da i žandarmerci i vatrogasci nemaju nikakav signal na radiostanicama, znači ujutru uđemo, uveče se vraćamo i tek kad siđemo dole, čujemo šta se dešavalo tog dana, da li u Dojkincima ili na drugom kraju. Da, što je mnogo otežava komunikacija. Tako je, tako je. Predeo je katastrofalan, mi smo imali tu sreću da su meštani napravili put ka braništima tu mestu Kurtul da mogu da vuku drva i mi smo taj put iskoristili na najbolji mogući način. Da nije bilo tog puta, ja ne znam, morali bi vatrogasci da pešače baš sa ovom opremom i po 5-6 km. Ovako smo dolazili na 500 metara od linije požara i odmah smo pristupali gašenju. Nismo gubili energiju na pešačenje i borbu sa stenama. Hvala vam na ovim informacijama. Mi ćemo naravno i dalje pomno pratiti šta je ono što se dešava u Toplom Dolu. Vi ste i dalje aktuelni. Da, tako. Hvala vam još jednom na ovim informacijama i želim vam da mirno spavate sad. Hvala i vam. Hvala vam na pozivu. Hvala. U naselju Rasadnik otvoren je centar za podršku pri učenju i ranom razvoju romske dece u Pirotu. Cilj ovog centra je smanjenje diskriminacije i što veće uključivanje romske dece u obrazovni sistem. Mališani iz 30 romskih porodica u Centru za rani razvoj i podršku pri učenju pripremaće se za obavezan pripremni predškolski program. Njihovi roditelji kažu da im ovaj program puno znači. Taj znači program mnogo više i
redovno i ovo, to je mnogo više za to dete, da se malo više sa decom izdruži, jednostavno da se osamostali bez roditelja, da može sam, da bi kad krenuo u zabavište ili bilo malo bolje. Imam dvoje, sina 4 godine i devojčicu 3. Recite nam, ono što im sledi jeste priprema, da kažemo, za vrtić, odnosno pripremno preškolski program. Koliko im znači da se oni ovde pripreme i da to sve ide lakše kasnije? Pa, verovatno im znači. Prvo, tu su i da se druže, ima dosta toga i da nauče. I sigurno će da im znači, u svakom smislu. Projekat otvaranja Centra za podršku pri učenju i ranom razvoju dece realizuju grad Pirot i udruženje Ternipe. Deo je programa Podrška Evropske unije inkluziji Roma, osnivanje lokalnih zajednica za inkluziju Roma, koji sprovodi stalna konferencija gradova i opština uz finansijsku podršku Evropske unije. Prema rečima pomoćnice gradonačelnika Pirota i menadžera projekta Milice Golubović, ovo je samo nastavak podrške grada inkluziji Roma. Dodaje da je na poslednjoj sednici gradske skupštine usvojen lokalni akcioni plan za socijalno uključivanje Roma i Romkinja za period 2019. do 2021. koji kao jednu od mera obuhvata obrazovanje. Realizacija ovog projekta trajeće 15 meseci. Ono što je bitno je što ćemo pokušati da i nakon tih 15 meseci učinimo da ovaj projekat bude održiv i smatramo da je ovakav centar jako bitan za obrazovanje i za pomoć deci pri učenju. I cilj nam je da što više romske dece imamo i u srednjem obrazovanju i posle na fakultetu i da naravno nađu svoj put ka zaposlenju i da ne budu više korisnici socijalne pomoći. Ovo je samo jedna od mera. Takođe imamo i mobilni tim koji aktivno radi na terenu. Asistent projekta Silvija Nešić kaže da je reč o programu koji treba da doprinese smanjenju uticaja diskriminacije i poveća uključenost romske dece u obrazovni sistem. Jedan od programa je rani razvoj dece i njihova priprema za obavezan predškolski program. Druga aktivnost na projektu jeste zapravo pomoć u učenju deci od 1. do 8. razreda. Imamo jednog mentora, ali s obzirom da mi imamo veliki broj završenih srednjoškolaca, imamo veliki broj studenata, završenih fakultetlija, prosto oni su se javili da budu volonteri i aktivno će učestvovati na ovoj aktivnosti. Još neka od aktivnosti jeste socijalni medijator koji će imati zadatak da svim korisnicima socijalne pomoći negde olakša procese dobijanja i ostvarivanja nekih određenih prava. Izrađivaće se različite brošure, takođe škole, gradska uprava, institucije, centar za socijalni rad, pohađaće razne treninge, obuke i sve to zarad smanjenja diskriminacije. Vrednost projekta je više od 67.000 evra, od čega su donatorska sredstva preko 59.000 evra, a sufinansiranje grada Pirota oko 7.800 evra. Elektronski dnevnik kao digitalizacija klasičnog dnevnika novina je koja prati sistem obrazovanja u skladu sa razvojem modernih tehnologija. Osnovne škole u Pirotu ovaj dnevnik koriste već 2 godine, a ove školske godine počele su da koriste i srednje škole. U elektronskom dnevniku vodi se evidencija o održanim časovima i van nastavnim aktivnostima. Nastavnici upisuju ocene, izostanke, teme za pismene zadatke, sugestije o radu učenika. Ovaj dnevnik ima za cilj posredovanje između nastavnika i učenika, ali i nastavnika i roditelja. Smatram da mnogo znači roditeljima, posebno kada su u pitanju ocene i izostanci, ne samo da možemo eto da kontrolišemo decu, nije takav vid kontrole, nije to najvažniji. Možemo da pratimo jednostavno njihov napredak. Vole deca ponekad i da pobegnu iz škole, možemo pratimo izostanke, naravno nisu sva deca ista. Elektronski dnevnik pre 3 godine počele su kao pilot projekat da koriste pirotske osnovne škole. Godinu dana kasnije u potpunosti je počela primjena ovog dnevnika, a ove školske godine počele su da koriste i sve srednje škole u Pirotu. I eto sad je do juče nešto novo, nepoznato, strašno, sad je to jako normalno i mogu da vam kažem da su iskustva jako pozitivne. Sada smo već veterani, u tome nemamo nikakvih problema. Najveći je problem bio preskočiti tu prvu stepenicu, adaptirati se na nešto novo, skloniti strah od ljudi da je to nešto strašno i da će to biti problem. Evo, kod nas je to već 3. godinu, tako da nemamo nikakvih problema. Mnogo je lakše profesorima, mnogo je lakše pedagoško-psihološkoj službi da prate
da prate napredak dece, eventualno izostajanja ili mnogo se lakše i brže vidi ako kod nekog deteta u nekom trenutku dođe do naglog pada uspeha, sve to nama olakšava stvari. Upisuju se pohvale, kazne, disciplinske mere, vide se rezultati i napredak učenika. Evidenciju iz elektronskog dnevnika uz odgovarajuću šifru mogu da prate direktori, nastavnici, razredni starešina i roditelji. Puno podataka ima, može da se vidi naravno i lepo i statistički pregled. U svakom trenutku recimo koliko je odsutnih učenika iz škole, koliko se profesora prijavilo, šta se na kom času radi, to u svakom trenutku mogu da vide psiholog, pedagog, neke delove, sekretar škole i naravno direktor škole. Kao što rekao ste, roditelj o svom detetu može da vidi sve. Ima u nekim situacijama, može samo direktor da ima nadležnost da može da vidi ocene svih učenika i svih predmeta i svih odelenja, dok razredne starešine takođe mogu da pogledaju ocene kod svih učenika, a predmetni nastavnici samo iz svojih predmeta. U primjeni ove vrste dnevnika važno je napomenuti i sigurnost podataka. Tu postoji problem, neki roditelji smatraju da se javlja problem bezbednosti, da plaše se jednostavno da ti podaci nisu dovoljno zaštićeni. Ja smatram da tu nema razloga za strah ako nam država garantuje zaštitu podataka, recimo kod izvoda iz matične knjige rođenih, kod državljanstva. Smatram da je to isto, da država mora da garantuje i zaštitu tih podataka i dece i nas roditelja, tih podataka koje smo dali. I jednostavno sve u svemu mislim da je to jako, jako dobra stvar. Naravno da se puno vodi brige o zaštiti podataka o ličnosti. Elektronski dnevnik dostupan je roditeljima i nastavnicima 24 sata 7 dana u nedelji. Međutim, roditelji moraju imati i neposredan kontakt sa razrednim starešinama i predmetnim nastavnicima kada se u školi organizuje dan otvorenih vrata. U okviru ovogodišnjeg konkursa za realizaciju projekata lokalnog akcionog plana za decu grada Pirota, profesori Visoke škole strukovnih studija za obrazovanje vaspitača Mirjana Stanković-Đorđević i Danijela Vidanović i Dragana Stanković, nastavnik razredne nastave, organizovale su školu za roditelje dece preškolskog i školskog uzrasta pod nazivom Mama, tata, pričajte sa nama. Radionica Škola za roditelje Tata, Mama, pričajte sa nama realizovana u okviru ovogodišnjeg konkursa za realizaciju projekata lokalnog plana akcije za decu grada Pirota, koja je organizovana prošle nedelje u Visokoj školi strukovnih studija za obrazovanje vaspitača, pokazala je koliko je važno razgovarati sa decom i koliko je važna nenasilna komunikacija. Ideja je bila da u stvari okupimo grupu roditelja sa kojima ćemo raditi radionice iz oblasti nenasilne komunikacije. I moram da kažem da je ovaj projekat pre svega neka moja profesionalna satisfakcija, jer godinama govorimo o tome koliko je važno podučavati roditelje roditeljstvu. Mi mislimo da svi znamo da budemo roditelji, a u stvari vrlo važna stvar je da znamo kako. Lako je kritikovati roditelje i kad god se pojavi problem kod deteta, naravno, roditelji su odgovorni. A u stvari niko ne uči roditelje roditeljstvu. U radu radionice učestvovali su roditelji dece koje pohađaju osnovne škole u Pirotu, školu mladosti, ali i roditelji čija deca pohađaju prečkolsku ustanovu Čika Jova Zmaj. Sa njima su radile predavači Visoke škole strukovnih studija za obrazovanje vaspitača, specijalista psihologije i psihopatologije Mirjana Stanković-Đorđević i Danijela Vidanović, doktor pedagoških nauka, kao i Dragana Stanković, nastavnik razredne nastave u osnovnoj školi Sveti Sava. Iskustva roditelja iz nekih razgovora u pauzama pokazuju da je to njima mnogo bilo značajno. Da glasno mogu da kažu koje su njihove roditeljske dileme i da imaju odgovor na to. Mislim da je jako važna stvar da se roditeljima način podizanja dece približi kroz radionice, a ne kroz predavanja. Radionice su baš način na koji roditelji mogu da budu aktivni učesnici i da kroz međusobnu razmenu iskustava i kroz vođenje edukatora dođu do toga kako bi rešili neke krizne situacije sa svojim detetom. Realizaciju ovog projekta podržao je grad Pirota, za značajan deo posla bila je zadužena Međuopštinska organizacija gluvih i nagluvih.
Srednja škola u Babušnici sutra u 12.30 obeležava dan škole. Prema rečima Igora Rakića, direktora ove škole, ove godine realizuju se dva značajna investiciona projekta. Prvi je adaptacija uređenja prizemlja doma učenika. Vrednost ovog projekta je oko 2,5 miliona dinara i finansira se u saradnji sa Ministarstvom prosvete. Drugi projekat je adaptacija škole sredstvima Kancelarije za upravljanje javnim ulaganjima Vlade Srbije. Vrednost ovog projekta je više od 100 miliona dinara. Srednja škola u Babušnici nastala je prošle godine spajanjem gimnazije i tehničke škole. Direktor škole početkom školske godine najavio je pokretanje inicijative za promjenu imena škole sa predlogom da nosi naziv Srednja škola sa domom učenika Vuk Karadžić. Učenici i nastavnici osnovne škole Vuk Karadžić brojnim aktivnostima ove nedelje počeli su obeležavanje dana škole. U petak će biti organizovane manifestacije Vukolend i Vukoslavlje. U subotu je svečana akademija u sali Doma kulture sa početkom u 19 sati. Tokom nedelje imamo takmičenja iz engleskog jezika, matematike, srpskog jezika, likovnog, iz istorije. Tako da ćemo nagrade i priznanja dodeliti u petak u 12 časova tradicionalnoj nastavničkoj kancelariji. Nešto ranije, pošto ove godine imamo jedno interesantno druženje sa predškolskim uzrastom, oni će raditi neke nagradne temate i njima ćemo podeliti nagrade i priznanja gore u velikoj učionici, a posle toga će zajedno sa učenicima mlađih razreda prisustvovati generalnoj probi u Domu kulture koja će biti od 13 časova. U četvrtak ćemo se družiti sa penzionerima takođe od 13 časova. Sve u svemu bit će jako dinamično, a da ne zaboravim da kažem da ćemo u petak biti nenastavni dan koji ćemo kasnije da nadoknadimo, imati aktivnosti Vukolend i Vukoslavlje. Povodom Vukove nedelje u izdvojenom odjeljenju osnovne škole 8. septembar u Poljskoj Ržani sutra će biti održana priredba pod nazivom Naša slava. Priredba počinje u 12 sati. Prvi put u istoriji ansambl Narodnog pozorišta Pirot gostuje na velikoj sceni Narodnog pozorišta u Beogradu, gde će večeras odigrati predstavu Hasanaginica. Predstava počinje u 19.30. Sutra uveče Narodno pozorište Pirot sa ovom predstavom gostuje u Lazarevcu. Predstava počinje u 20 sati. Pirotsku Hasanaginicu moći će da vidi i publika u Dimitrovgradu 13. novembra na Balkan Teatar Festu. Bibliotekarsko društvo Srbije u saradnji sa Narodnom bibliotekom Pirot, Narodnom bibliotekom Detko Petrov u Dimitrovgradu i podružnicom Bibliotekarskog društva Srbije za Pirotski okrug u četvrtak 7. novembra organizuje forum posvećen temi Bibliotečki prostor između standarda i stvarnosti. Forum će biti održan u Dimitrovgradu. Biće predstavljeni primjeri bibliotečkog prostora javnih biblioteka u Pirotu, Beloj Palanci, Čačku i drugim gradovima. Nedavno su predstavnici Narodne biblioteke Pirot učestvovali na okruglom stolu koji je organizovala Narodna biblioteka Dositej Obradović iz Novog Pazara. Tema je bila oblici prikupljanja građe vezane za stvaralaštvo zavičajnih pisaca. Bibliotekarke Pirotske gimnazije Narcisa Aleksić i Marija Šarović prezentovale su zavičajno odjeljenje ove ustanove kulture. U trećem kolu treće lige Istok KMF Pirot je u Prokuplju savladao istoimenu ekipu sa 5-3. Golove za naš tim postigli su Milošević i Simono po 2 i Pešić. U narednom kolu KMF Pirot dočekuje u subotu ekipu Bele Crkve iz Kuršumlije. Susret u hali Kej počinje u 17 sati. Fudbalski savez Srbije uputio je zahtev Fudbalskom klubu Radnički da zbog priprema mlade reprezentacije Srbije do 21. godine za kvalifikacioni susret sa Rusijom koristi glavni teren gradskog stadiona u nedelju 17. novembra. Naš klub je izašao u susret zahtevu Fudbalskog saveza Srbije pa će prvenstvena utakmica 20. kola Prve lige Srbije Radnički OFK Žarkovo umjesto u nedelju biti odigrana u ponedeljak 18. novembra u 13 sati.
Poštovani gledaoci, ovom informacijom završavamo večerašnju hroniku. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program.